Dobroveče, dobrodošli na naš večerašnji prvi koncert koji smo organizovali u saradnji sa Banjskom bibliotekom i nadamo se da ćemo ovo nastaviti u narednom periodu, bar recimo jedan put u mesec, dva, da napravimo nastup naše dece, naših đaka, samo što je to prvo smo krenuli sa knjigama i sa nekim đacima odavde, nešto iz Kraljeva, ali je to naša škola. Prvo će da nastupi muzičko zabavište. To su deca od 4 do, uglavnom 7 i 8 godina, koji su krenuli sada od oktobra. Neki su od prošle godine i ovo je već njihov, od ove godine drugi nastup, a od nekih koji su bili prošle godine, već četvrti i peti. I vidimo da su baš uzbuđeni, ovo je mala sala za njih, ali oni će se navići polako na sve to i počet će da uživaju u svemu tome. Vi ih sad pozdravite jednim lepim aplauzom. Izvedemo brojalice. To je nešto što je jako važno kasnije za eventualno bavljenje sviranjem instrumentom, gde se kod dece razvija taj ritam i naravno posle pesmice. Nešto je sa instrumentima i to je za ovo kratko vreme zaista onako, možemo da kažemo, ja to uvijek kažem, ili smo mi sjajni profesori ili su ovo genijalna deca. Pa recimo da smo zajedno obavili taj posao. Prva pesmica koju ćemo da izvedemo je Jedna vrana gakala, odnosno brojalica, Jedna vrana gakala. Jedna vrana gakala, i po polju gakala, i po dođe. Sledeća brojalica je Kiša pada kap po kap. Treća, četvrta. Kiša pada kap po kap, ambo čeka noći ča. Ljuse dio sunčan dan, a od zimo kiško dan. Sledeće, kiša pala na travicu. Imaćemo 6-7 pa ćemo da vam se pokloni. Kiša pala na travicu. Treća, četvrta. Kiša pala na travicu, da se stio počinicu, poručuje kiša dan, pada kada kaki dan, kupimo sam kiša dan. Bravo. Idu mravi po zelenoj travi. Treća, četvrta. Idu mravi po zelenoj travi. Srbi idu čači, čači veće jači. Ljudi idu čače, a mame i čače. A na kraju veća ide stari veća. Sledeća brojalica, igrali se miši.
prolećni giš. Evo ta, treća, četvrta. Igrali se miši na prolećnoj kiši. Odjednom se mali nekud razbežali. Jer mi igri dao neko reče mrmljao. I poslednja brojica koju nikako da izbacimo iz programa, jer smo s njom nekako počeli i s njom evo završavamo, je nešto što je koračnica, ali tu učimo dosta stvari. Učimo dinamiku, to je nešto tiho, jako, kako se šta izgovara. I to je vrlo korisno za njim. Uživat će ti vi. Idemo, brojica. Treća, četvrta. Jedni, dva i dva i tri, zapevajmo složno svi. Leva, desna, leva, desna, vesela je naša pesma. Prva, druga, treća, četvrta, koračajmo oko sveta. Jedni, dva i dva i tri, zapevajmo složno svi. Leva, desna, leva, desna, vesela je naša pesma. Prva, druga, treća, četvrta, koračajmo oko sveta. Jedni, dva i dva i tri, zapevajmo složno svi. Leva, desna, leva, desna, vesela je naša pesma. Prva, druga, treća, četvrta, koračajmo oko sveta. Da i to je zvuk, ako pesmu čuješ,
Igrala bi deca žmurke, pa bojim se žuri. Ne mogu se pogoditi ko krvi da žuri. Igrala bi deca žmurke, pa bojim se žuri. Ne mogu se pogoditi ko krvi da žuri. Eci, veci, pes, ili mali pes, a ja mala pendelica, eci, veci, pes. Tako nam se i zove koncert. Ja se izvinjam što vam okrećem leđa, ali oni su naučili, mi smo dirigenti, ali... kada pustiš da te vode... Ajmo, čarolija muzike, pa ti ima 4 godine, on je još mali. Kada pustiš da te vode, melodije bajne, i njihove tajne. Muzika te tako nese u jednome trenu i osjetiš celi bliče čaroliju njenu. Muzika te tako nese u jednome trenu i osjetiš celi bliče čaroliju. Poslednja pesma, to je himna ovog muzičkog zabavišta, je pozdravna pesma. Svoj deci kao muziku vole, da. Svoj deci koja muziku vole, vrata su otvorena muzične škole. Ovdje ćeš naučiti da pevaš i sviraš, instrumente razne moći ćeš da sviraš. U muzičkoj školi, ako imaš dara, naučit ćeš kako muzika se stvara. U muzičkoj školi, ako imaš dara, naučit ćeš kako muzika se stvara. A vremena kad imaš i uz malo truda, postaćeš i druge svojih pravih čuda. Prsti će da lete, glas će da se orli, bit ćeš glavna faca u osnovnoj školi. U muzičkoj školi, ako imaš dara, naučit ćeš kako muzika se stvara. Ako imaš dara, naučit ćeš kako muzika se stvara. Ovako, eto ti došao, što za tebe da uradimo? Sad se mi vama poklanjamo onako zvanično. Ali dobro.
ćemo da izađemo, da ćemo da znaju sve, da ćemo da znaju sve, da ćemo da znaju sve. Nikad, no tu. Ovo je sad izuzetak da pravimo ovako malu galamu u sred koncerta, to nije praksa, ali dobro. Dok su oni mali, malo ćemo da... Ovo drugo što ću vam se predstaviti, to su violina i gitara, to su deca takmičari, deca koji su spremni takmičari, to su deca zapravo koje svih ovih godina osvajaju ozbiljne nagrade, zapravo prve nagrade laureata na ozbiljnim takmičarima. I može se reći da je ovo sad puta premijerno ove godine, zapravo njihovo neko javno izvođenje. Ovaj koncert će se tek u Kraljevu u sledeće nedelje odsvirati, tako da Banja ima čast da ima premijeru, da će ove prve nastupe javne, što nije baš tako najprijatnije, posebno ovako malim kamernim prostorima. Prvo će da nastupi Dimitrije Dmitrović, drugi razred, i on će vam odsvirati dve kompozicije, Gedike etidu i Bach menueti. Thank you.
budete mirni, dečaci, ukoliko ne budete mirni, izaći ćemo napolje. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ono što je malo teško
odraditi, a to su ova deca odradila i to treba pozdraviti, ako me ponekad potpuno slude. To su deca iz dva grada, iz Banje su dve devojčice, iz dve različite škole, u dve različite smene, a dečak je iz Kraljeva. I to treba spojiti. Naravno, kamerna muzika je pre svega, grupno muziciranje pre svega zajedničko muziciranje i to je zaista uložen veliki napor pre svega deca, onda i njihovih roditelja koji su eto, našli i snage i mogućnosti da nekako spajaju tu decu i da napravimo jedan trio za koji se nadamo će ove godine da nas lepo predstavi na nekim takmičnjima. A sada sam ih mnogo ishvalila da im malo dam energiju. Milice, milice! Thank you.
Thank you.
To će naravno biti Aca. Šta bi ti rekao? Aca Jovski i Relje Pavlić. Thank you.
možda bi deca ostala, to mnogo znači, mnogo bi ovo je predu koji ovo za njih i predu.